Vidovdansko naselje dobija dom zdravlja i taj dom zdravlja je na usluzi i žiteljima i Slane Bare i Klise i pre svega na ponos zaposlenih u domu zdravlja, ali i svih građana. Na jesen očekujemo da počne da radi objekat. Ovde će biti 46 zaposlenih i lekara, doktora i medicinskih sestara, tehničara i ostalog osoblja. Ovde će biti i pedijatrija i opšta medicina i stomatologija, biće i ginekologija, biće i patronažne sestre. Sve ono što jedan modern dom zdravlja mora da ima. 207 miliona dinara je vrednost objekta, plus će grad preko uprave za građevinsko zemljište investicije investirati u okolu primarnu infrastrukturu.